Legendarni futbaler i trener Radomir Antić u znak poštovanja dobio je mural na gradskom trgu. Mural je delo Milana Milosavljevića Deroksa, jednog od naših najpoznatijih umetnika u toj oblasti. Tokom izvođenja radova na fasadi zgrade na kojoj se nalazio, mural je prekrečen, što je izazvalo negodovanje velikog broja Užičana. Član gradskog veća Srđan Nedeljković objasnio je da nije bilo namerno krečenja murala, već je to učinjeno u cilju sanacije fasade i da će novi mural, koji će uraditi isti autor, biti mnogo lepši jer je stari bio u lošem stanju. Ja ovom prilikom moram da kažem da nije došlo do namernog krečenja murala, već se to radilo u cilju sanacije fasade, rekonstrukcije postojeće fasade i svakako ovaj mural će u narednom periodu biti vraćen na prvobitno mesto. To se takođe desilo i sa muralima kod stare srušene pošte, kada su mnogi negodovali zašto su prekrečeni, pa su nakon toga vraćeni. To će se desiti i ovoga puta. Grupa umetnika koja je i prethodni odradila, odradit će ovde u narednih par dana novi, koji će biti svakako lepši, jer prethodni je već krenuo da se haba i bio je u jako lošem stanju. Znači, morala je boja da se promeni. Ono što ću takođe napomenuti, svi znamo ko je Radomir Antić, kakva je to ljudska gromada bila, da je on svo svoje slobodno vreme koristio da dođe upravo na ovu, u ovu ambijentalnu celinu, da je velike mnogo dana proveo upravo ovde na gradskom trgu sedeći u bašti gradske kafane. Iz tog razloga njegovo mesto jeste na gradskom trgu, grad Užice će uvek sa ponosom isticati da je naš sugrađanin Radomir Antić. Iz tog razloga mi smo dali ime stadiona koje nosi po njemu ime, takođe turnir dečiji gde imamo preko 100 ekipa svake godine nosi ime po Radomiru Antiću. Neko ko je zadužio ovaj grad, ko je zadužio Republiku Srbiju, apsolutno treba da ima i mesto na gradskom trgu.